A sad mi spremite palačinke. A bit će rađeno. A dakle, testo za palačinke je tu. Sipat ću ga na tiganj. Odlično, nacrtat ću konturu dijamanta. Da vidimo šta je ispalo. Da, sjajno. Ja sam pravi umetnik. Eto, moje jelo je spremno. Jennifer, pogledaj. Ne sviđa mi se. Gledaj šta ću ja napraviti. Šta? Belo testo? To nije u redu. Ja želim crvene palačinke. Da vidimo. O, da. Ova boja mi se baš dopada. Dakle, sipat ću malo na tiganj. Super. Napravila sam nekoliko komada. Jesi vidjela? Pa ništa posebno. Okej, neću gubiti vreme. Skuvala sam preliv za palačinke. Unutra ću sipati belu čokoladu. I preliti moje palačinke sa tim. O, da, ispalo je tako dobro. Dodat ću šlag, marshmallow i naravno jedan dijamant. Pa dobro, nije loše. A ja ću uzeti kondenzovano mlijeko i preliti svoje palačinke. O, da. Zatim ću ukrasiti sve voćem. Dodati listić mente i eto. Prijetno! Da pogledamo vaša jela. Ovo je definitivno suvišno. Okej, da proverimo ukus. Izgleda dobro. Ali ukus nije nešto, kažem iskreno. Okej, prelazimo na sljedeće jelo. O da, ovo je odlična kombinacija ukusa. Sviđa mi se. Dakle, Jennifer je pobedila. Hvala. Imam dve prelepe lutke. Hvatajte. Svakoj po jednu. O, super. A šta da radimo sa njima? Ja želim tortu sa lutkom. Počnite da spremate. Naravno. Hajde da stavimo lutku pravo u tortu. Sjajno. A sad ću ukrasiti samu tortu. Koristit ću raznobojne oreo kolači. Sjajna ideja za dekoraciju zrne. Lomim oreo na dve polovine i ređam u krug po celoj torti. Odlično. Izgleda tako primamljivo. Svaka mi čast. A šta dalje? O, to su bombone njorc. Ekstra. Odlične bombone. Sipat ću ih na sto. A sada uzimam pincetom svaku bombonu i lepim je na topić Barbie. Napravit ću lepo srce, a na repiće ću prečvrstiti lizalice. O, moja torta je ispala predivna. Pa dobro, i ja imam super ideju. Za početak treba preliti tortu čokoladom. Treba mi što više čokolade. Odlično. Sada vadim kalupe po obliku cvetića. U svaki kalup ću sipati čokoladu. Tako je. Super. A sada hladim i prevrćem. Eto, dobili smo prelepe čokoladne cvetove. Ukrasit ću tortu njima. Sada uzimam poslastičarski šablon i napravit ću otisak na čokoladnom fondanu, a zatim ću iseći deo sa šarom i vadim ga. Zalepit ću na vrh, a zatim ću ukrasiti čokoladnim cvetovima. O, Pringles! Vadim čips i umačam ga u čokoladu. Ispalo je super! Preko stavljam čokoladnu bombonu, a zatim
čokoladni prsten. Dobila sam čokoladni šešir. O, ekstra! Ja imam pravu čokoladnu princezu. Vivian, probaj. O, sjajno ste smislile. Probat ću prvo ovu šarenu tortu. Tako je lepa. O, čak su i kore šarene. Ovo je ukusno. Sada hoću da probam čokoladnu tortu. Wow, kore su također čokoladne. Odlično. I ko će pobediti? Znam, Jennifer! To, pobedila sam! Ha, prva pobeda je moja. Ja imam slatku princezu i zlu vešticu. Hvatajte! Wow, to je veštica sjajno. A ja sam dobila lepu princezu. Hvala, Vivian. A šta da radimo? Morate da im napravite dvorac. Počnite. Ja znam šta da radim. Za početak skinut ću drugi sprat. Tako je. A prvi sprat prekrivam roze kremom. Da, tako je. Razmazat ću. Super. Dalje uzimam Oreo. Probat ću ga. O, obožavam. Smislila sam da napravim kule od Oreo kolača. Eto. Dalje vadim žvaku Huba Buba. Izvlačim rolnu. I treba je razvaljati. Da. A sada uz pomoć šablona pravim crtež. I seći ću ovaj deo. Op! Kako divno! Umotaću kornet. I to je to. Stavit ću na kulu. Ovo stvarno podsjeća na kule, zar ne? Ovdje obavezno treba staviti vrata, a ovdje dodatne zidove, kao od plave cigle. Wow! Jennifer, svaka čast. A moj dvorac će biti ljubičasti. Dodat ću lepe zelene detalje. Ispalo je slatko. I obavezno ću staviti kule. One moraju biti u svakom dvorcu. Posle vadim marshmallow. Treba ga malo zagrejati. Da, savršeno lepljivo. Pogledajte, napravit ću slatku paučinu po celoj torti. Dodajem žele oko, slatkog pauka i slepog miša. Ekstra, Vivian, probaj. Oho! Jeste li ovo sami smislile? Ne mogu da verujem. Hoću da probam prvo ovu tortu. Izgleda magično. Probat ću. O, to je prelepo. A što je ovo dole? O, kakva slatka kula od keksa. Probat ću. Super, svidalo mi se. Dakle, šta dalje? O, ovaj dvorac je tako mračan. Hoću da probam. Kako se lepo rasteže marshmallow. A sad ću da probam žele oko. Baš je ukusno. O, kakav sladak slepi miš. I on je ukusan. Oduševljena sam. Ova torta je prelepa. Ali ko će pobediti? Odlučila sam. Opet Jennifer. Šta? Haha, već je druga pobeda moja. To. Devojke, imam nove lutke. To su slatka Barbie i prelepa sirena. Hvatajte. Ja sam uhvatila sirenu. A ja imam slatku Barbie. Ona je tako lepa. Smislila sam super zadatak za vas. Napravite tortu u obliku kauča za lutke. Šta? Šta će sireni kauč? Janice, imaš li ideje? Naravno, a za početak treba iseći potrebni oblik od kore. A dalje ću sastaviti tortu. To je lako. Samo ređam kore i krem. Opet kora i opet krem. Ekstra. I napravit ću naslon od kore. Super.
A zatim pokrivam tortu roze fondanom. Odseći ću višak i dodati lepe detalje. Napravit ću udubljenja, kao da je to vrlo mekan kauč. O, kako divno! Super! A sada vadim različite slatkiše. Eto ih! Sa strane ću tortu ukrasiti čokoladom i marshmallovom. Kako slatko! A ovdje ću dodati karamelu. A dole ću poređati male marshmallove i mnogo karamele. A sada mogu staviti lutku na kauč. Kod mene sve spremno. Jennifer, a jesi ti nešto smislila? Da, ja ću uzeti glazuru i sipati je u kalup iznad torte. Tako je. Preko ću sipati plave šljokice. Ekstra, a sada dižem kalup. O, kako lepo glazura teče po torti. To je baš ono što sam htjela. Sada uzimam paletu sa kremom. Mešam boje. Tako je. I pravim prelepe talase od krema. Kao da je to more. Odlično. A sada vadim najukusniji keks na svetu. Treba ga izmrviti. Uradila sam to rukama. Sada sipam sve na tortu. Ovo baš podsjeća na pesak. Odozgo ću staviti školjku i sirenu. Uspela sam. Probaj. Kako je super Jennifer smislila ovo sa sirenom i školjkom. A ovdje je baš pravi kauč. Sad ću da ga probam. Dakle, izvini Barbie, ali pošću pačet po kauča. Jako sam gladna. Ovo je ukusno. Idemo dalje. Sad ću probati tortu sa sirenom. O, izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Pa, obična torta. Dakle, Janice je pobedila. Čestitam! O, to, moja prva pobeda. Tako sam srećna. Dajte mi da razmislim. Ovo ili ovo? Maca je kuca, da, hajde. Drži se, Tara. Ja već imam fil. Pa šta? Ja sam već pripremila roze kore. Stvarno? A ja imam čokoladne kore. Dakle, vreme da sastavim tortu. Dodat ću fil. Treba staviti što više. Tako je. Preko stavljam koru i još malo fila. Gotovo. Mislim da će toliko slojeva biti dovoljno. Što? Tara je već završila? Da, ne zaustajem. Već sam sastavila tortu. A sad ću uzeti nož. Treba da odsečem višak sa torte. Da, odlično. A sad ću premazati sve kremom. Uspela je. Nejte, šta misliš? Pa nije loše, ali moja čokoladna torta je bolja. Veruj mi. Šta to pričaš? Zar ne vidiš da je moja torta bolja? To ti ne vidiš, a? O ne, naše torte su se spojile. Sad imamo jednu tortu. Sve je to zbog tebe, Nate. U redu. Svoju polovinu tortu ću preliti glazurom od Skittles bombona. Kakva lepota. Sviđa mi se. Ljubičasta boja savršeno odgovara. Nate, zašto ponavljaš za mnom? U redu. Ja ću napraviti tortu u obliku mačke. Stavit ću glavu mačke. A ja ću imati polovinu sa psom. Dodat ću detalje u obliku šapa. Tara, to ti ponavljaš za mnom. Okej, hajde da pokažemo Belly. Tara, daj mi to, ja ću. Hajde zajedno. Wow, uspeli ste. Napravili ste tortu i sa macom i sa kucom. Jedva čekam da probam. Polovina sa macom je tako ukusna. Cool. A sad ću probati ovu stranu. Wow, roze kore. To je divno.
I ukus je fantastičan. A ljudi, cijela torta je pobedila. Šta? Ispada da smo oboje pobedili? Neočekivano. Da li zaslužujem poljubac? Šta je ovo, krem? Da, tako ti treba. A sada želim, šta da izaberem? Treba razmisliti. Wow, krokodil, da, krenite. Jednostavno kao pasulj. Tara, zar ti ni strašno? Jao, Nate, napravit ću najbolju tortu, kao i uvek. Dodajem želatinu vodu, nakon toga sipam sve na ple i malo čekam. Pogledaj, ispalo je žele. Stavljam preko koru, a sada sastavljam tortu. Kora, fil, kora i fil. Da, odlično, uspela sam. A sada uzimam komade torte. Nate, nemoj ni misliti, neću da delim. Pusti me. Dakle, poređat ću sve ovako. Ovo će biti šape i rep. A sad ću napraviti glavu. Odlično mi ide. To izgleda tako slatko. Uzet ću zeleni krem. Ups. Što si uradila, Tara? Dosta, prestani! Ovo radiš namerno! Daj mi! Ups, izvini, Nate. Dobro, imam još kreme. I stisnut ću to na tortu. Tako je. A zatim ću sve razmazati uz pomoć lopatice. O, izgleda slatko. Sviđa mi se. Ovo je pravi krokodil. Super. Hej, šta je ovo? Čips. Nate. Samo sam hteo da jedem. Šta da radim dalje? Čipsa nema? Ideja! I seći ću rupu u sredini torte. Da, super. Zatim ću sipati bombone unutra. I zatvorit ću rupu. Izgleda ukusno. Zatim ću istisnuti fil na tortu. Koristit ću plavu boju. Kakva lepota. Treba mi puno fila. Još malo. Da. Zatim ću razmazati sve. To nije teško za mene. Ja sam pravi majstor. Svaka mi čast. Radim ovo neverovatno brzo. Super. Sada uzimam kantu sa džemom. Pogledajte kakva lepota. Ovo je neverovatno ukusna glazura. Sipat ću je na tortu. Da, lepota. Zatim ću sve razmazati. Super. A sada uzimam gumene krokodile. Tako su lepe. Dakle, stavit ću ih na tortu. I još ću dodati različite gumene bombone i slatkiše. Eto. Čak mi je ostalo malo bombona. Mogu ih pojesti. Eto. Pošto smo Tara i ja završili, Beli je ostalo samo da proba. Da, prijatno, Bela. Wow, pa vi ste sjajni. Hoću da počnem sa ovom plavom tortom. Tu je puno žele bombona. To me raduje. O, da. Sviđa mi se. Ova torta je u obliku krokodila. Cool. Hoću da je probam. Nije loše. Sviđa mi se izgled, ali ukus nije baš najbolji. Pobednik je Nate. Da! Pobeda je moja. Znao sam da sam najbolji. I posljednji zadatak za vas. Napravite mi tortu u obliku zeca. Dobro, treba mi Nutella. Uspeo sam. Dakle, otvaram teglu. Da, obožavam Nutellu. To je prelepo. Dakle, sipam Nutellu na tortu.
Treba mi što više Nutele. Sva torta treba da bude prekrivena čokoladnom pastom. Da, savršeno. Sad ću sve razmazati, a zatim rasporediti žele bombone po torti. Eto ih. Ovdje ću staviti jednu. A ovdje šta? A gdje je bombona? Zašto me tako gledaš? Da, to sam ja ukrala. Ja obožavam ove bombone. Tara, ne! Ovo je već previše. Ne smeš više. A sada crtam usta i nos. I dodajem još malo bombona. O, imam još poki štapiće. Hej, to je moje, Tajra! Sve što mi dođe u ruke odmah postaje moje. Moram biti pažljiviji. Inače ću sve izgubiti. Dobro, napravit ću brkove od ovih štapića, a na uši ću sipati šarene konfete. Da, izgleda lepo. Ups. Šta? Nate, pokušavaš da pokvariš moju tortu, ali ti to neće uspjeti. Dakle, dodajem bombone, a s polja ukrašavam sve zekama. O, to je tako slatko. Sada stavljam bombone na vrh i dodajem puno žele crva. Odlično, uspjela sam. Uhvatio sam, hvala. Pa, pošto smo završili, Bela, izvoli. Aha, kako sjajno! Probat ću prvo ovog čokoladnog zeku. Sve se proslo, pa dobro. Tu su čak i poki štapiće. Obožavam ih. Ovdje je slatka roza torta. Probat ću komadić. Wow, unutra je gomila bombona i roze kore. Ukus je savršen. Odlučila sam. Tajra, pobedila? Da! Pobjeda je moja. Presrećna sam. Nate, a ti si izgubio?